Gledajte kako je ovo lijepo. Oh my god, brate! Ne, Šmigo! Jo, brate, ne! Proslavio sam svoj 28. rođendan. Žurka je bila neverovatna. Takmičili smo se, igrali, pili koktele, zezali se. I verovali ili ne, dobio sam puno poklona. Znači, idi još nazad. Još nazad. Znači, gledajte, ja ne znam šta je ova ogromna kutija. Gledajte ovu veliku kesu. I vreme je da sve to otvorimo. Ali najveći problem, odakle početi? Zamislite vi kad je meni to problem, kao koji poklon da otvorim prvo. Ali, za početak, realno je da trebam da pokažem šta sam dobio od moje najdraže osobe Šmige. Dobio sam reket Novaka Đokovića. Također sam dobio šorc i majicu. Mislim, nosio sam ih na rođendan, pa već sam stigao da ih operem i sve. Trenerku sam dobio, istu koju nosi Novak Đoković. Od trenera sam dobio ovaj smiley i ove gripove dole da me ne steže na ruci reket. To mi je dao pre rođendana, ima ovdje još neki njegov poklon. Ali to nije sve od Šmige, ja sam od Šmige dobio ne jednu lopticu, ne dve loptice, ne ni tri. Dobio sam 72 teniske loptice. Znači imam loptice za ceo život. Kao i svake godine, tako i ove. Ako vi želite da mi ostavite neki poklon, da mi date nešto, možete to uraditi tako što razvalite subscribe dugme, jer realno to je meni najveći poklon od vas i također podršku koju mi dajete. Mislim, realna stvar, to je poklon i hvala vam puno na tome. Sljedeći, da vidimo koji ćemo sada, odakle da počnemo. Evo ovdje kesica plava, tu imamo Rafaelo, znači da se gojimo. A što da se gojim, brate? Neću da se gojim. Dobili smo još nešto. Molim? Moj drugar Pavle i njegova žena Tatjana su nam poklonili spa centar, neki za odmor, nešto. Tako da imamo Šmigu da idemo tamo. Oh my god, GG! I evo napisali su za dobro zaslužen odmor za Novkita i Šmigu s ljubavlju Tatjana i Pavle. Hvala vam mnogo. Stavit ću i sa strane da se vidi ovako sve šta smo dobili. Nisam rekao da sam od Šmige dobio i patike za tenis, ali već sam ih uprljao šljake i ne mogu ovdje da ih donesem jer bi isprljao celu kuću i onda bi me Šmiga stavila u top. Se kaže staviti u top. Ljudi, ja sam zašao u godine, moram da sednem, ući će mi kičuma dole. Sad je mnogo lakše. Evo sljedeća kesa, ovo ovdje je jako zanimljiva kesa za poklon, bukvalno ne možeš da iscepaš i da je polomiš. Ne možeš ni kesu ni jednu da polomiš, ali dobro. Da imamo šta sam dobio ovdje. Ovdje sam dobio majicu, to samo da sklonimo ovako kesu sa strane. Evo je majica, vi prvo da vidite. Prvo vi da vidite, evo krenu ka sebi. Evo je majica koju sam dobio, Medvedić, Monako. Monako, neko meni želi da budem bogat, brate, se preselim u Monako i da vozim Lamborghinija. Ali majica je dobra. Mislim, ja se razumem u majice pa mogu odmah da osjetim da li je kvalitetna ili nije. A da vidimo koji ću sljedeći poklon. Ovo mi deluje zanimljivo. Jako čuvam, ovo je kao neka knjiga. Nemojte ljudi knjigu, pa morat ću i da čitam. Knjiga ili sveske, nema drugo, ogromna neka knjiga. Crno jagnje i sivi soko. Koliko je debela knjiga. Ne kaže se debela, nego opširna knjiga. 869 strana. Ljudi, mislim, ako krenem da čitam, neće biti klipova ove godine više ni jedan. Knjigu mi je poklonio Iguana i ostavio mi je čak i poruku. Nastavi da ideš težim putem, jer koliko god da je težak, znaj da je ispravan. Sreća rođendan Iguana. Otkud ti znaš da idem težim putem? Šalim se, ljudi. Nekada jeste teži put, mnogo ispravniji put. Teo bi da vam se zahvalim mnogo na ovim poklonima, a također teo bi da vam se zahvalim što ste došli na rođendan, ulepšali ga jer je stvarno bilo neverovatno i ovo je moj najbolji rođendan ikada koji sam proslavio. Ja znam ko je meni ovo poklonio i tu osobu više neću da zvači. Ja ne mogu da verujem. Čekajte, prvo ćemo ovako da krenemo od ovih manjih stvari pa ću da vam pokažem šta sam ja dobio zapravo. Dobio sam parfem jedan, dobio sam znojnike Srbija. Izgleda da se mnogo znojim jer sam dobio mnogo baš znojnika. I gledajte ljudi ovo. Smenje je zabranjeno od ovog trenutka pa do daljnjeg dobit ćete ban svi. Ne, brate. Ne, gledajte šta je ovo. Ja sam na majici. Ja koji plačem. Ovo ruke nemam, to znači da ne znam da igram kanter. I ovdje sam izgubio i imam 0 fragova. I ja u defko majici. Ne mogu da verujem da su se iscimali ovo da mi naprave. Ja parfem samo stavio sa strane, ni da pomirišem, ni ništa. Ni da se zahvalim. Mislim, pored ove majice neću ni da se zahvaljujem. Šta je tebi smiješno, brate? Sad sam ja ovdje hodajući humoroid. Shvatio sam nešto. Klonio mi majicu gde plače.
Evo, pade mi majica. Znojnik je da se ne znojim dok igram igrice. I parfem ako se ipak oznojim da mogu da se... baš lepo. Kao, poklon je, a ja tužan. Iskreno lepo pakovanje parfema. Ne dole ovo, a što sam izvukao ovu kocku? Šta će mi kocka, pa nije Minecraft? Vidimo. Malo da prođe vreme. Dobar je parfem. Da, jeste. Baš je dobar. Ja se osjećam Svaka čast na izboru, iskreno sviđa mi se. Sljedeću kesu koju otvaram je ova ovdje velika kesa crvena. Mislim, velika u poređenju s ovim nije, ali generalno jeste velika kesa za poklone, da vidimo šta tu ima. Tu imamo više stvari i čak kovertu s parama. To kao ignorišemo, bacim. Žalim se. Ajde da vidimo, prvo dobili smo Funko Pop figuricu i to iz Dragon Balla. Tako da prelepa, ovo je Funko Pop figurica, obično ljudi ovako drže već u kutijama. Ja ću je stavim tu sa strane negdje. Nema tu mesta. Ne mogu. Evo ga, našao sam mesto tu. Da ti bude hladno jer si pod klimom. Idemo sljedeću, ovo je podloga Spider-Man. Jeste, Marvel podloga. Wow, gledajte koliko je dobra. Ja obožavam inače Spider-mana, pogledao sam ih sve, tako da podloga definitivno ide u moju kolekciju podloga. Idemo sljedeće. Znači, dobio sam čestitku. Ovo je poklon od Jaserštajna. Volite brat Milan Jaserštajn, ali pogledajte samo koliku poruku je on napisao. Dragi Novke, srećan torta dan mom pronađenom. Znači ovdje je bilo napisano izgubljen, precrtano pronađenom bratu. Inače, dosta ljudi kaže da Jaserštajn i ja ličimo. Mislim, to je taj oblik glave. Ja kada sam pre počinjao da snimam na YouTube-u, svi su mi govorili da sam isti Jaserštajn. I ja sam onda mislio da je on moj izgubljeni brat i sad sam ga pronašao. A vi pišite obavezno u komentarima da li ličimo. Hvala ti mnogo na divnoj poruci. Već smo dosta poklona otvorili, ali me zanima šta je onda ovo ovoliko. To je Đapeto poklon i sviđa mi se što je stavio svuda loptice, Novki još je crvena, boja moja omiljena. Također Đape mi je poklonio ovog ovdje Defka ogromnog, koji se nalazi iza našeg najnovijeg Defko i Čaki ranca. A pored ranca tu su također i Bojce i Pernica. I veliki pozdrav za Dunju i Janju koji već imaju najnoviji ranac. Vi požurite na naš sajt zato što dajemo popuste ako kupite ceo set. A ti setovi su ograničeni, tako da požurite. Ako hoćete uživo da kupite naše stvari, to možete uraditi u Đaku, Deksiko i svim ovim ovdje radnjama. Pišite mi da li u vašem gradu postoji Đak radnja. Nastavljamo dalje sa otvaranjem. Tu je neka ogromna Nikeova kesa. Imam par poklona unutra. Koliko vidim, garderoba. Tako da ću imati da se oblačim ove godine. Dobio sam Nike majicu i Nike shorts. Ja iskreno mislim da je ova kesa od Joce i Vikice. Imat ću za tenis da igram. Ima džepove, može loptica da stane, tako da mogu da igram tenis. A sad da nastavimo sa otvaranjem. Ovo ovdje kesa je prelepa, tako da nastavljamo od nje. Lakostina kesa, oni su sponzori Novaku Đokoviću. A svako ko me poznaje i 5 minuta zna koliko ja volim Novaka Đokovića. Čekaj malo, gledaj ovo šta sam ja propustio. Ljudi, pa ja sam osavajač Roland Garrosa, nisam ni znao to. Pa Novače, brate, izgleda da nisi ti osvojio nego sam ja. Evo, bar na slici ima da sam ja osvojio. Ko je ovo? Ovo je od Zobre i Jeme. Kako lep rukopis, brate. Ovo lepši rukopis ja nisam vidio u životu. Ja da sam pisao čestitku, niko ne bi pročitao u životu. Srećan rođendan našem najboljem drugu. Hvala vam mnogo, Zobra i Jema. Mislim, ja mogu da se potrudim da osvojim, a hoću da dam tu priliku Novaku Đokoviću da on osvoji 25. Grand Slam, pa zato neću ja da se prijavljujem. Ali ova kesa, gledajte kako je ovo lijepo. Brate, ne. Gde ste ovo pronašli? GOAT trenerka! Ovo je trenerka koja je rađena za Novaka Đokovića i oni su promenili logo u kozu. Ne, ja sam presrećan, kvalitet je predobar, ljudi. Sad ćemo šmiga ja u fabriku da napravimo isti kvalitet. Ovo sam dugo tražio, ali nigde nisam mogao da nađem jer se bukvalno rasprodavalo kao nenormalno. Čak ovdje i piše Novak Đoković. Jeste vrućina i plus 40, ali u čast Novaka Đokovića, Zobre i Jeme, ja ovo oblačim. Kad me vide ljudi u ovome u gradu, bukvalno će da pomisle sam rod Novaku Đokoviću. Dosta puta me ljudi pitaju kao, je li Novak Đoković stvarno dobar teniser? Ja ovako i pogledam, kažem, ljudi, on je dobar teniser, on je najbolji sportista svih vremena.
Znači od njega ne postoji bolji sportista. Ovo ću isto da okačim negdje na zid. A ovaj ovdje poklon ispred je od Ćofija. On je bio sprečen da dođe na rođendan, ali ljudi, on nije bio sprečen da mi donese poklon drugi dan. Tako da, respekt za Ćofija. To mi je kupio patike koliko vidim i čarape. Znači on misli da meni smrde noge pa malo da menjam čarape. Ajde da vidimo kakve patike mi je uzeo. Ćofi inače ima ozbiljan ukus za patike. Sve patike koje on nosi su stvarno lepe. Da vidimo da li su i ove lepe. Zamisli meni uzeo neke ruže. Su lepe. Su dobre. Da. Oh my god, brate! Kako su dobre! Iskreno Ćofi ima stil. Ima stil, a sad ću ja da imam stil kad budem obuo njegove patike. Tako da hvala Ćofi mnogo na poklonu. Krećemo dalje. Također i ovaj poklon je od osobe koja je bila sprečena da dođe na rođendan, ali mi je ipak donela Sareza. Nije mogla da dođe jer je bila bolesna, ali mi je drugi dan i ona sa Ćofijem donela poklon. Tako da hvala ti Sareza. Sareza svake godine meni kupi parfem. Evo, života mi. Hajde da vidimo da li i ove godine kupila parfem. Jer ona verovatno misli da, nije da misli, možda stvarno priča to ljudi. Gle, stvarno mi kupila parfem. I to Bossov parfem. Sad moram da budem boss u videu. A ne mogu, brate, Ćofi mi kupio čarape da ne budem boss i patike, a ona mi kupila boss da budem boss. Aj, prestaću sa forama, nemojte odmah me napadate svi, znači baš ružno što to radite. Odmah kao ono ima najgore fore, ovo ono, kao bočica za otrov, brate, zeleno. Pa ja ne znam ni da prsnem parfem. Baš lep miris, ali nikad nisam imao ovakav neki parfem. Šmiga mora da oceni. Ju, i ova je dobar isto. Sad počinje da bude jak, jer nekada parfemu treba vreme da bi se primio na kožu. Vreme je da otvorim ovaj ovdje poklon koji je ogroman, znam šta je unutra, video sam i kad su mi doneli. Ovo je poklon od Vuka i Aleksandre i dobio sam i Dobio sam torbu za tenis i pare koje me ne zanimaju. Šalim se, šta je ovo? Ne, i ovi su napravili neku foru sada. Ajde vidim šta su ovo dobili. Inače, torba za tenis će mi definitivno trebati jer sad imam i ozbiljan reket i ozbiljne patike i to sve treba negdje staviti i doći na teren kao ozbiljan teniser i izgubiti meč. Birthday beer kao rođendansko pivo. Ok, ajde vidimo dalje šta piše. Želimo ti najsrećniji rođendan do sada. Ostani nam tako pozitivan, ambiciozan i duhovit. Brate, ja sam duhovit. Ja sam duhovit jutros. Godine su samo broj, samo nemoj više naglo da ustaješ. To zato što sam kao stari, ako ustanem naglo, neće mi biti dobro. Čuvaj se promaja. Pazi na kolena i kičmu. Volete Vuk i Aleksandra. Ja izgledam kad imam 14 godina, ljudi. Meni ne može ništa da se desi. Tu samo da ostavim ovdje. Ali, brate, pogledajte torbu. Brate, torba je predobra. Ja nikad u životu nisam imao ovakvu torbu. Ja ne znam, sad evo ne znam da se reket stavi. Dobio sam vazdušasto nešto. To da sačuva oblik torbe. Evo i tu sad ja stavim reket. Da. Nemojte mi se smijeti ako nije tu. Pa jeste tu je. Brate, gledajte koliko to ima prostorija. Ja sad kad bi sakrio šmigu unutra možda ne bi ni našao više. Brate, oj, brate, ovo nije ni sve. Ja otvarao slučajno i našao još poklona. Oni možda to ni u radnji nisu vidjeli. Nego Vuk to stavio unutra. Gledajte, Wilson loptice. Tako da šmiga mi je kupila 72, ovdje još 4. Ja samo loptice da imam. Kačket isto Wilsonov. Sad sam ozbiljan teniser. Ovo je torba inače od Rodgera Federera. Meni Đoković jeste draži, ali i Federer je jako dobar teniser. Šta je ovo? Opa, ovo su znojnice. Znojnik za glavu. Ne za ruke. Wilson sve. Ovo je inače Roland Garros Vibra Stop. To se stavlja. Sad ne znam. Sad bi treba pola... Neki izgubio reket u torbi. Pola sata bi trebao da nađem reket. Inače imam ovdje jedan Vibra Stop koji mi je šmiga kupila. Dobio sam jedan od trenera, ali verovali ili ne, ovo mi je duplikat jer sam ovako isto dobio od Zobre i Eme već kada su bili u Parizu. Tako da imam sada 4 Roland Garrosa, sliku da sam osvojio Roland Garros. A šta ćeš bolje, ljudi će misliti da sam ja stvarno igrao tamo. Evo ga, ovo je od Vuka i Aleksandre i ovo sam isto dobio od Zobre i Eme pre možda par mjeseci, tako da evo ga isto. Da, isto. Možda i nije isto, a? Jeste, isto je skroz. Stavit ću ovdje u kesi Roland Garros i ovo sam dobio znojnike. Koliko ih sad ti imaš, brate? 10?
Ovako ću da dođem na teren sa ovime. Brate, nekako sad sa ovim kačketom, reketom, ovom torbom, znam ko neki teniser u penziji. Znam stariji od Novaka Đokovića, brate, a on je stvarno star i dalje pobeđuje. To je neverovatno. Idemo dalje, idemo od ovog ovdje poklona. Kesa je jako lepa, u stilu je rođendanske teme koja je bila sport. Mislim, ne znam da li ste primetili, ali tema je bila sport. I ovdje sam dobio nešto ogromno i svi me iznenađuju sa porukama. Znaš, sad su svi kao pisci, a i ovdje imam neku sliku. Ok. Dragi direktore, sreća ti rođendan. Ovo kad mi neko kaže direktore, evo sad sam opet, kao da sam dobio još 4 godine, brate. Šta je ovo? Ovo je inače poklon od Šmiginog brata. Patike. Brate, ja ću dobijem patike samo da menjam svaki dan. Nisu možda patike ili jesu? Ne, ovo nisu patike. Šta je ovo? Asics patike. Ovo su patike onda za tenis. Nema šta drugo. Oh my god, oh my god! Brate mili, gledaj kako su dobre patike! Ti koliko god da sam isprljao Šmigine, sad imam i za beton ove. Ja ne mogu da verujem. Brate, ljudi, opremili ste me za tenis, sad ću morati stvarno da igram svaki dan, da ispadne da igram dobro. Hvala mnogo Nenadu na poklonu, stvarno mi se sviđa. Idemo dalje, idemo sa ovom ovdje kesom. Ovdje sam dobio majicu. Tu je majica. Dobra majica. Čekaj, vidim koji su ovo slike, šta je ovo? Baš je cool. Da, cool je majica. Ovo ne mogu da slažem, ali nisam samo majicu dobio. Dobio sam, je li ovo šorc? I donji deo! Okej, komplet, ceo. Nisam dobio pismo da mi još neko napiše. Ćeš ti skinuti taj kačket više? Stvarno, kao, šta mi fali? Ne znam, nekako nisi novke, nego si teniser. Oh my god, još loptica, ljudi. Još 8 loptica, pa ljudi. Pa šta ja da radim s lopticama, brate? I ovdje sam dobio neki donji deo ili gornji, šta je ovo? Šorc. Ovo je šorc za tenis. Dobar je šorc. Samo da vidim koja mu je prednja, koja je zadnja strana. Da, jeste šorc za tenis, brate. Pa, ne, mene su svi gosti opremili za tenis. Tamo se već nagomilale su se kese ozbiljno. Imamo još poklona. Evo vidi ovo. Ovo koliko se sećam je od Cileta i Kovalske i oni su mi doneli Creepera. A brate, šta ako mi pukne u kući sada ovdje? A obožavam Lego, plus volim Minecraft, tako da je ovo idealno. To ću da ostavim ovdje. I dobio sam i od njih poruku. Happy day. Srećan divan dan žele ti Cile, Milica i Lazar, njihovo dete kojim ovaj putem pozdravljam. Inače, Laza je odabrao poklon, tako da Lazo, pogodio si, hvala ti mnogo na tome. Ovdje sam dobio piće i neke slatkiše, znači da se gojimo. Dobio sam Grand kafu, brate. Evo, ušao sam u godine, to je to, dobijem kafu, pa ću šećer da dobijem. Ne, nisam mislio tako, dobio kao kocke šećera i dobio sam vino neko, piće, 3 roze koze. Hvala mnogo na poklonima, idemo dalje. Ovo je neka društvena igra, oh my god, obmana. Ovo je neka istraživačka društvena igra. On mi je kupio one dodatke za reket i plus mi je kupio ovu društvenu igru. Ova igra može da se igra od 4 osoba do 12 čak. To moramo da probamo. Znači, mi ovdje imamo iza društvene igre, evo ga, pun jedan delić. Znamo dosta Šmiga i ja društvene igre da igramo, tako da ovo će doći u našu kolekciju i kad dođu ljudi kod nas moraju da nauče ovo da igraju. Ostalo mi je još ovo ovdje od poklona i ovaj ovdje kojeg se iskreno plašim, gledajte koliko je to. Mislim, rekao sam 100 puta da je ogromno, a stvarno nisam očekivao od Peđe da mi donese, ne znam, brate, šporet. Šta mi mogu da mi donese? Idemo dalje, imamo još jednu kesu Happy Birthday. I u njoj sam dobio, ja mislim, majicu. Majica. Još jedna teniserska majica. Iskreno, mislim, ali može bude i gospodska kad izađem negdje. Nije samo za tenis. Mada teniseri nose belu uniformu. Logo je bukvalno kao rank u kanteru. Da imamo GG za majicu. Ja ću se ovdje pretrpati sa kesama. Još jedna majica. Znate šta sam primijetio? Svake godine dobijem toliko majici da ja ne moram kupujem majice uopšte. Tommy Hilfiger majica. I to jako dobra majica, baš je dobra. Gledaj, imam logo napred, još je ušiven, imam ogroman logo pozadi. I cenu.
Pa skinite cenu, brate, sad znam koliko ste platili, moram da vratim istom cenom poklon. Ovo ovdje poklon je isto Lakostina kesa, tako da je ovo neko ko me poznaje. Ovo je Anđelin poklon, Šmigina sestra. Ona mi je donela 500 stvari unutra. Ajde da krenemo od prve. Crveni shorts Nike. Opremljujem se opasno. Treba će meni još jedan orman za ovo. Gledajte, još jedna Lakostina majica za tenis. Što je zapakovali kao da nikad neću da je otvorim u životu i stavili mi papir ovdje. Sad možete vidjeti majicu kako izgleda. Baš lagana je mnogo. Ja kao znam nešto da slažem. Gledajte kako sam složio loše. Šmigo, molim te mi pomozi posle. Dobio sam još nešto. Šta je ovo? Još jednu majicu. Kao nije mu dovoljno jedna majica, ajde nam uzem dve. Ovo nije majica. Ovo je deblje nešto. Ovo je džemper. Lakostin džemper. Brate, ljudi, vi mene stvarno pretvarate u Novaka Đokovića, brate. Sad je god da izađem ima da budem kao on. Baš je lepo. Jeste, i dobra je boja, ta neka krem boja. Hvala ti, Anđela, mnogo na poklonima. Ovo sam otvorio. Šta u nekoj kesi ti je ostala poruka? Da, ostala mi poruka od tvoje snajke Milice i ona majica, ova ovdje je od nje. I ona mi je napisala direktor, brate, u godine me ubacujete bez potrebe. Šta je ovo, brate, kesa u kesi? Kesa je baš dobra. Da kesa, brate, je vibrantna. Gle, ne možda je gledaš, boli te glava. A što onda kupovao drugu kesu? Ovo je baš onako rođendanska. Ja ne znam da je otvori. Sad ćeš da se iznenadiš, brate. Pa što nećeš da se otvoriš? Evo ga. Jesi spremna da se iznenadiš, Migo? Da vidim. Jel hoćeš da vidiš? Kački ti še. I to Lakostin kačket. A mi stoje dobro kačketi, ali nikad mi nisu stajali. A mora zbog sunca da se nose, tako da ću ih definitivno koristiti dok igram. Gledaj šta ti on. Novak Đoković, brate mi. Idemo dalje. Približavamo se polako Ne, sam ja ovo dobio džem od Kajsije. I to oštampan, brate, crno-belo. A šta je ovo? Ko mi je ovo poklonio? I dobio sam. Molim? Bio sam pametni sat. Samsung. Ovo što ti kao meri, ovo mi dali da meri puls, brat. Ova dva baš ne idu jedno uz drugo, ali nekako mi sad ide uz godine džem i ovo da merim pritisak, tako da hvala ti puno. I ovaj poklon je od našeg novog editora, tako da vidjet ćete prve videe kad bude on izbacio, da li će vam se svidjeti. Ja mislim da neće. Ostavljam ovaj sad za kasnije da ga podesim lepo po sebi. Idemo dalje, imamo još dva poklona. Kaj me zezaš da je, on je upakovao ovo i unutra je sada nova kesa. Ne, da su ovo isto patike. Što si upakovao ovako da ne mogu da otvorim? Ja ne mogu da verujem, dobio sam još jedne patike. Ajde im prvo ovo šta. Ne, majica još jedna. A da li je moguće, još jednu majicu sam dobio. Imam sliku i sa zadnje strane. Gledajte garderobe koliko imam. I to nije kraj, ovdje imam još nešto. Parfem. David Volker. On je slično pakovan je kao onaj prvi parfem što sam imao. Tako da naprskaću ga negdje gdje nisam. Svi ga da ocenim. Meni je dobar. A sva tri su baš dobre, iskreno. Ljudi, pa mislim... Svi te poznaju. Da, bukvalno me svi poznaju, ovo je neverovatno. Sad ne moram da kupujem patike, ne moram da kupujem opremu za tenis, ne moram da kupujem parfeme. A garde? Ni garderobu više narednih godinu dana ne moram da kupujem. Tako da imam apsolutno sve. Ali ostale su i patike da vidim. Pretpostavljam da su za tenis. Ajde vidimo da li su za tenis. Pa naravno, za trčanje, sport i tenis. Wow, brate, dobre su. I čarape sam čak dobio još jedne. Ovo je neverovatno. Sad imam za svaku podlogu tenisu, ja ću imati druge patike. Ovo će mi biti za travu, za Wimbledon. Hvala vam mnogo na ovim poklonima. To bi bilo to da nema ovog ovdje poklona. Tako da nije to to. Idemo dalje. Otvaramo najveći poklon ikada na rođendanima. Ajde, pomaži, Šmigo. Ajde, ja držim. Evo ga, evo je unutra neka kutija. Okej. Peđa se baš namuči ovo da zapakuje. Šta je to Peđa meni uzo toliko veliko? Otvaramo. Sad ono izleti Mičko, brate. Otvorimo ono Mičko od 3 dana. Okej, ovo je nešto ogromno. A ne, brate, on je lud. Gledi koliko je unutra ima. Šta je ovo? Jedan poklon. Ovo je nešto metalno. Drugi poklon. Što onda upako u ovoliku kutiju? Treći poklon. Oh my god, znači ostavite svi subscribe, to sam još rekao na početku, logično je da će Peđa da mi pokloni subscribe. Ovo isto poklon, šta je ovo?
Ne, ovo su papiri. Gledajte, brate, ovde možda uđeš lagano ceo. On je ovako mogu da dođe na rođena. To je, zamisli, ne znam, da ceo dan stoji on u kutiji jadan. Ajde, krenut ćemo od ovog ovde metalnog. I me baš interesuje šta je. 303 sam dobio broj. Brate, nisam imao 303 do sada. Ovo, brate, mi deluje kao stativ. Ovo je stativ. Kako znaš da je stativ? Što pa čujem, pretpostavljam. Da, stativ. Gle. Stativ za kameru ili za bilo šta drugo. Peđa hoće da se popravim u snimanju i kupuje mi stvari za snimanje. Idemo sledeću. Još jedan stativ. Išao Peđa kupovao stative za sve živo. Ja, ovo nije običan stativ. Znaš ti koliko je ovaj stativ dobar? Ja, ovo je stativ za telefon, brate. I to baš ozbiljan stativ. Mislim, može i kamera, ali ono... Ima i za... Kako se ti razumeš u sve, svaka čast? Evo ga, sve za podešavanje unutra. Dodatak za telefon ako hoćeš da koristiš. Ovo će nam, znaš koliko pomoći za snimanje, da nam budu mirni kadrovi, lepi. Da ne moram više Šmigu da mučim da me snima 2 sata ovdje dok otvaram. Idemo na sledeći. Ne, brate, vidi se! O, ne! Šmigo! Jo, brate, ne! Ne mogu da verujem da mi je kupio ovo. Znaš šta je ovo? Za malo da ne bude ništa. Hvala, Peđa, mnogo! O, ljudi, jedva čekam da vam pokažem. Ovo nije obično svetlo. Ovo je ogromno svetlo i plus može u svim bojama da svetli. Znaš koliko je teško? Brate, ne. Ne, brate, ne. Koliko je dobro, gledaj kutiju. Da mi se ja nosim, ja sam profesionalac u snimanju. Moram da vam pokažem. Znači, to je umeće, ljudi. Vi ne shvatate koliko ja volim tehnologiju, koliko ja volim da ulažem u videe. Još ovako kad neko mi kupi nešto što će mi pomoći u snimanju, nešto što mnogo volim. Pa čak i ljudi da vide, upaljena su 2 ogromna svetla trenutno. Da bi video bio kvalitetniji. Ovo je malo izgleda kao oni na građevini, ona svetla. Ali kako je sada, kako funkcioniše, brat? A, zato je meni kupio stativ, jer mogu da stavim na taj stativ. Jel vidite ovo svetlo iza ovde, malo zeleno? Jel se vidi? Sad ću ga ugasim. Samo, sad čekajte. Vreme je da demonstriramo pravo svetlo. O! Gledajte koliko je svetlalo. Vidite, malo sam glup, na opačke sam ga okrenuo, znači, kako? Dobro, ajde, držat ću ga ovako. Da li ste spremni da vidite sad ovo? Oh my god! Gledajte ovo sada! Primećujete možda razliku od ovog sad svetla i onog malo pre što sam imao upaljeno? Pa što nisam ovo prvo otvorio da osvetim iza? Baš je dobro. Znate sad koliko će da bude lepo iza nas kad je ovako osvetljeno. Ja inače ne znam ovo baš da koristim, nikada nisam imao. Brate, ovo ima 50 modova, 50 svega, hvala ti Peđa mnogo na ovome. Kako da namestim ono dole? Čekaj, evo ga, čekajte da ostavim svetlo ovde. Svetli mene i prostor. Hvala svim ljudima koji su došli na rođendan, koji su me ispoštovali, koji su bili tu za mene. Znači, kad se setim ono uveče, svi plešu, igraju, zezaju se, svima je lepo, meni je bilo puno srce. Hvala mi još jednom takođe i na poklonima. I vidimo se sledeće godine kad budem bio još stariji, a vi do tada možete pogledati ove ovde klipove. Brate, ja idem s ovim svetlom, ovo svetlo nosim sa sobom sada, gde god da idem. Ovako ću da ga nosim.